Zahvaljujem. Član 40. Ja bih se skoncentrisao ovde na stav 4. I malo pre smo započeli taj dijalog, pa bih nadovezao se. Znači, rok od 15 dana koji moraju da se, jel te, dostave na registru sve promene koje nastupe, je izuzetno kratak. I mi smo tu predložili da se zameni rokom od 90 dana. I naravno, vi nam u odgovoru kažete da je taj rok sasvim dovoljan. Međutim, ja bih vas podsjetio da smo pre par sati imali identičnu situaciju rasprave oko roka kada je u pitanju bilo donošenje određenih podzakonskih akata, gde profesionalna lica u ministarstvu zahtevaju 90 dana roka, ne prihvataju manji rok, a ovde imamo neka lica koja su laici. Neuke stranke, neuke u smislu pravnog poretka. Znate, vi kad na sud dođete, pa kad niste pravnik, vi ste neuka stranka. Mislite na pravno neuke stranke koje ne poznaju zakonske norme i ne poznaju ovaj zakon. I čovek koji ima, recimo, izabranje za upravnika, nisu želeli da plaćaju profesionalnog upravnika, želeli su da redukuju troškove u samoj zgradi, pa je se neko lice prihvatilo da bude upravnik i ima svojih drugih obaveza, ima porodične obaveze, ima poslovne obaveze i eventualno je zakasnilo i propustilo taj rok od 15 dana. Ne vidim šta bi to promenilo i šta bi toliko bilo bitno za zakonodavca ukoliko bi ostavio 3 meseca, odnosno 90 dana rok za registraciju bilo kakve promene. Pogotovo što se vraćam na onaj vođenje tog registra i na Republički geodetski zavod koji ima 10 godina da nije u stanju, znači da obavi već ono što do sada radi. I sad kad imate toliku zagušenost, imali smo i poslanicu Čomić koja vam je ukazala koliko bi vam vremena trebalo da obradite sve te prijave, ja ne vidim zašto insistirate na kratkim rokovima, a ponavljam, imate kasnije u zakonu vrlo visoke kazne. To mislim da nije u redu i ne govori o dobroj nameri.